Čestitamo! Bravo, Đale! Ali si poranio, jeboš! Poranio se svaka ti čast. Beba prohodala je. Ali ja mogu da stavim? Možeš, možeš. Možeš. Čak ti spusti aparat dole, ne vidim. Šta ne vidiš? Malo na ovu stranu. Pa sve ti će biti bilo. Stavim da ću ne zbog čakve, stavim. Slabo, kako se osjećaš? Savršeno.